čovjek ne bi radio ovaj posao da nije optimista, ali sad bi bilo pretenciozno reći da sam očekivao da će biti prvi. Ali... Dobro je. Te večeras, jeste li očekivali baš ovako od Slavije? Pa iskreno, ne budem nisam, ali... Kako ste otvorili isto ovako? Ne znam kako ga to nazvao, iskreno sam iznenađen. Recite mi, vi posle svake utakmice održite lagani trening sa igračima. Vjerujem da su večeras bili pošteđeni, je li tako? Pa eto, nek večeras bude izuzetak, što se znači. Šta će biti u petak na kupu? Dobro pitanje. Nisam siguran da imam odgovor na to pitanje.